Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo tagatele sa piletinom. Za to nam je potrebno tagatele, pileće belo, spanač, neutralna pavlaka, kačkavalj u listićima, beli luk. Pa prelazimo na spremanje. Evo ga ovako, pileće belo meso ćemo posoliti sa obe strane. Znači ovdje nema neke filozofije. Nećemo koristiti vegetu. Evo, ovdje daske. Nećemo koristiti vegetu, samo so. Vegeta će ići u drugi deo jela. Znači, samo ovako se posoli. Aha, još ostalo parčence hrskavice. Kad ste meso posolili, ne treba ništa da stoji. Uvalja se u brašno. Znači, da se fino to uvalja u brašno. I čekaj, ćemo ga ovako na drugi tanjer, pošto je daska mokra. Vidite, to je ovako. 1, 2, 3. Otresete višak brašna. I to sad ide u tiganj da se praži. Stavimo tiganj, sipamo ulje, malo više ulja, jer je potrebno kad se meso isprži da nam ostane malo tog ulja. Ako bude višak, izbacit ćemo. Tako da, ovo, stavio sam sad rigu, uključio sam se greje. Greje se ulje, ovdje u šerpi se greje voda. Opa, probila je. Tu idu tagatele. Evo ga. Ovo su domaće tagatele. Najbolje. Ja su malo skuplja, ali verujte mi, nema greške. Neću preterivati sa tagatelama, jer evo ovako. 4 šake. To ću sada prokuvam onako jedno 5 minuta, jer one su generalno tanke i nema potrebe za nekim preteranim vrenjem. I ostavit ću u vodi da malo odstoja. Tako da se vraćamo na tiganj i na piletinu. Da, vodu sam normalno, pre nego što sam bacio tagatele, posolio i sipao ulje. Kao i uvijek. Evo ga. Ulje mislim da se fino zagrijalo. Stavit ću sva 4 parčeta odjednom da se peku. Moram da napravim mesta. I evo ga četvrti. Tako. Ovo sad pečemo 4 minuta. Evo ga, 4 minuta je prošlo. Okrećem. Ovo sad pečemo još 3 minuta. Evo ga, upravo prevrćem, proveravam. Ovo je gotovo. Ovo sad vadim na tanjer. I ostavljam da se ohladi malo. Hvala vidiš. I evo ga, spanač, ovo je nešto nenormalno krupan, ali dobro. Kidam ove petiljke, a lišće stavljam ovdje sa strane, pregledam ako ima neki bolesni del i ubacujem ih ovom u šerpu, gdje ćemo dobro da ga operemo, da nema peska, zemlje i ostalog džubreta. Tako da prelazimo na timelapse, pa posle to sve lepo peremo i kuvamo. I evo ovih 300 g spanača
je očišćeno. Ovo je korenje, to se baca. Evo ovako izgleda. To se ide na dobro pranje, pa u šerpu da se kuva. Evo ga. Voda je probila. Spanać ide unutra. Opranjen u nekoliko voda. Listovi su pregledani. Tako. Ovo potapamo. Sad ću poklopim da proključa voda. I spanaću je dovoljno da se kuva 10 do 15 minuta. Pošto ovo nije spanać, ovo su komadine, a ne spanać. Ovo ja ću ovo kuvati dobrih 15 minuta. Tako da ostavimo, čekamo vrenje i ostavimo da se kuva 15 minuta. I evo ga, 15 minuta je prošlo, imali ste priliku da vidite pomoću ovog starog ali ispravnog sata, krekera, 15 minuta se kuva ovaj spanać i sad idemo da ga dobro procedimo. Uzijemo šerpicu. I ostavljamo da se to dobro iscedi. To je postalo malo ovdje lišće, samo ćemo to da pokupimo. Naravno, ovu vodu izgleda kao tamiš, to posipamo. I ostavljamo ovo da se fino ocedi i ohladi. Posle ćemo to da seckamo. Vidite ovo što sam rekao, izvedit ću višak ulja, znači ostavit ću jedan deo ću da odstranim. Odstranio sam višak ulja i uzimam 4 ova belog luka, seckam i puštim da se ovdje na tihoj vatri, pošto sam smanjio ovaj ringlu, da se malo proprži beli luk. Umeđu vremenu vidjeli ste, skuvao sam spanać, koji ću sad da iseckam, jer kod ovog belog luka sad dolazi neutralna pavlaka, pa stiže i spanać. Zaboravio da kažem, ići ovde ovako, jedna, da kažemo, ravna kašika brašna, koju ću da upražim sa belom lukom i tu stiže ova neutralna pavlaka i spanać. Ovo će brzo da se prepeče, pošto je ringla solidno ugrajena, vidite da luk već dobije boju, tako da stiže pavlaka. Ovo na tihoj vatri kuvamo malo, da pavlaka dobije svoje. I poslije jednog 3 minuta ubacujemo i spanać. Tamo dok se krčka ono, ovdje ćemo da iseckamo spanać. Znači nema neke filozofije. Spanać je skuvan. Što ste vidjeli 15 minuta, proseđen je, ohlađen je, sad se nazad, samo da ga isečemo ovako što kažu radi reda, u svim uglovima, i ide u neutralnu pavlaku sa belim lukom. To je to. Možete ih koristiti i onaj smrznuti. On je također odličan. Vraćamo se na tiganje. Evo, mešam. Iako je na... O, znači svorci. Mislim da sam na tradici. Počelo je kao malo da hvata brašno. Ali ništa strašno. Pre nego što dođe spanać,
doći će ovaj kačkavalj u listićima koji će da se rastopi i doći još na kremastosti ovde. Sad ga ja kao cepkam, on će da se pretvori u kašu. Ali ajde, bože moj, to je naša psihologija. Sad ćemo se fino rastopi. Onda ćemo tu baciti spanać i idemo na završni udarac, a to je piletina i od ozgo onda tagliatelle. I, evo vidite, kačkava je se rastopio. Sad ubacujem spanać. Ovako sjedinim. Smanjit ću još ringlu. Ubacit ću ovaj ostatak spanača. Vidite kako ga... Tako. Nisam bio siguran da ću celu količinu, ali... Ići cela količina, tako da... Ništa, prekinut ću ovo da ne gledate dok ja ovde, ovde sa oproštenjem vrckam. A vidite kako je sad ovo zgusnulo se. Da ne kažem možda i previše za ovaj trenutak. Evo da lepim. Ja sam iz onih tagliatella što se kuvale, izvadio sam jednu šolju, da kažete, ovog bujona. Sipat ću 1 deci. I ostaviti da ovo provri malo. Dok ja sredim piletinu, pa se vraćamo ovde. Evo nas piletine, koja se fino prohladila. Piletinu, naravno treba oštar nož. Ovaj moj baš nešto nije oštar. Mogu bi da ga jašem do Luksemburga. Ili da kažem do Beograda. Evo ovako, isackate piletinu na zalogaje. Fino je slano, što je dobar znak, znači s onom solju nismo preterali, a nije bilo ni malo. Tako da, sva 4 pačeta isečete ovako na zaloge. Da, kada budete jeli, da možete samo da koristite viljušku, mislim, to je moj predlog i ja tako predlažem da se radi. Da možete s viljuškom lepo kulju da sednete i da gledate televizor, neku vašu seriju, ili šta god. Ili da gledate moj kanal, na primjer. Da, ne treba nož. Znači ovako. Čekaj, sistu ću pauzu da vas ne masiram. Gledajte sva 4, bože moj. Voila. Evo ga. Iseckano, znači ovo što je bio išlo u brašno, dalo mu je ovu hrskavost. I sad ga ubacimo tamo u tiganj sa neutralnom pavlokom i spanačem. Evo ga, ovo se krčka, fino. Vidite kako ima određenu gustinu. Evo, 4 pačeta piletine idu unutra. Tanjir na pranje. I sad ih pustimo da se kuvaju zajedno dok ne dobiju malo veću gustinu. A to je nekih sa ovom temperaturom ringle jedno 5 minuta. I onda ubacujemo vegetu, malo vegete, biber normalno, to neće ne polemišemo, i od ozgo idu tagliatelle. Tako da, vidimo se za 5 minuta. Evo ga, prošlo je 5 minuta, još se nije zgusnulo kako bi ja hteo. Vidite ovako, ovdje još uvijek da, evo ovako, doreću ovu suvi začin ili vegetu, kako god hoćete. To. I ide neizbežni biber kod mene.
Tako. Sad ćemo da umješamo i ostavićemo još jedno 3-4 minuta da se ovo prokuva, da se sjedini i onda bacujemo tagatele za finiš. Sve ovo mora baš na tihoj vatrici. Vidite da ovo jedva doće da vri. Puć poreći. I evo ga, stiglo je vreme za posljednji potez. Ovo se još uvijek zgušnjava, ali sad ćemo potrebiti našu hvateljku da dodamo tagliatelle. Prošli put smo onaj posne špageti kad smo pravili, trebalo mi je dve hvateljke, ovdje će nam trebati malo više, zato što su špagete duže. Uzet ću još jednu hvatoču. Tako. I sad promešati. Jer uvijek je poenta da ima saft. Znači da nije testo, golo testo. Iako mi, bar ja, mi u kući volimo testaninu. Ja je obožavam, možete to i vidjeti po kanalu. Tako da ovaj poenta da bude i saft. Ovdje treba još malo testanine, to je tagliatelle. Dodat ću. Znači ja sam obario, ono pakovanje je bilo 500 grama, ja sam obario pola 250, što dalje implicira da ovdje ima oko 200 grama tagliatella i ovo će da bude to. Ništa više, možete od ozgo ako hoćete parmezan, ja ga lično ne ljubim. Ali dobro, to je stvar ukusa. I ovo ću sad ostaviti da se krčka još i ono 5 minuta. Na ovoj tihoj vatrici vidite da to jedva puć poruči. I sad su ušli tagliatelle unutra pa su dodatno rashladile masu. Ali sačekat ću još da uradim finalnu odjavu. I evo ga, šporet je ugašen. Tagliatelle sa piletinom u spanaču su zvanično gotove. Šta da vam kažem, probajte ovako nešto napraviti ili slično. Možda kombinujete šta god imate u frižideru, ali ovo je jedna od dobrih kombinacija, brzih, jednostavnih, Ima malo posla, ali dobro, zarad dobrog zaloga treba se malo potruditi. To bi to bilo što se tiče ovog videa, do sljedećeg videa.